Se grči, 3-1, 2-1, uf, koliko sam žedan. Pa nastavljam dalje, do zlatne medalje. Crossover, pa šut, napravi blok i neki skok. Samo igraj prosto, dobijamo 100%. A kada mnogo vodimo, sebi da ugodimo. Sa svake pozicije, pljušte egzibicije. 3 poena, 2 poena, ulaz pa dodaj iza leđa. Kad šutiraš, zažmuri to protivnika vređa. Svaka nova akcija, velika atrakcija. Stiže satisfakcija što za ekipu mnogo znači. Nema veze što je jači, preko njega skači. Treneri to ne vole, al se lože navijači. Na kraju vidi šta na semaforu piše. Jedino je bitno da imaš poen više. A kad moli za milost, napuni ga još.